joj, daj malo da odmorim, čovječe, čitav dan, vozi tam, vozi vam, jebem ti ovu hitnu, više mi je dodijalo Rocky. Joj, ovdje ovaj sok poskupio, pa ja ne mogu da vjerujem. Džec, kolega, kako je šta ima? E, međed je jedan međedski, pa šta se ovdje dešava, jel u meni? O, meni neka porka izgleda stigla, čeka. O, hitno, čuj, hitno, hitna pomoć. Ne, hitno, trebam hitnu. Imao sam udes, nalazim se blizu 307 na GPS-u, aha. Halo, hitna. Rocky, vidi ovo, majke. Pa čekaj, Rocky, hitna, pa ja ne mogu da vjerujem. Stane, evo još izgleda budala nešto piše. Hitna upomoć. Može, eto me, dolazim. Tako. Ne, pa ne mogu ja da im gdje ta 307-ca. Rocky, pa ovaj će se načekat. Pa ovaj će se načekat da valja 307-ca, znači to je tu neđe. Dobro, znači ajmo sjedaj pun gas. Ne rade mi sirene, sklanjajte se narode. Halo, Mars međedi, jedni međedski. Pa ja ne mogu da vjerujem, ja budala, vidi gužve. Odabi, moram, bila hitna, razumiješ, zvali me ljudi. Valjda nije nešto strašno, mislim, onda znaju da je meni tek drugi dan na poslu, ne bi on mene zvali, ali ne vezi. Vraćaj njih u bolnicu, mislim, odešću i do bolnice, pa ćemo vidjeti šta će biti, kako će biti. Kad se ne slupi. Da mi ovaj nije rekao da je ovamo, ja nikad ne bi prošao kroz ovaj most. Gledaj mosta, gledaj ludla, gledaj svega. E, moja Amerike, aha, sad bi tu trebao, znači, da izađem. Valjda je ovdje neđe, ako je vjerovat ovom GPS-u, tu bi to neđe trebalo biti. Bježi motorđija, bježi u pipi materipi. Već vidi. Bit motorđi, marš u piznoma. Impebolan. Pa jes to ti? Pa, halo. Pa jok. Pa majmune jedan, mene si ti zvao, vidi golfa, slupa ovako golfa. Pa jes ti normalan. Halo. Ne mogu da stoj, ne mogu. Ajde, polako. Ajde. Dobre, majmune, dobre. Oj. Nosi me odavde, molim te. Eno, budali, čeka, pa eto, sve ja moram sam, čeka, ba, polako me. Šta je se desilo? Da ćeš ti, šuti, šta meni. Jebate, Boranija. Morat ćeš ti, Rocky, sam sjest, pa ne mogu, bolam, vrata mi za glavu, sačkaj malo. Misliš da mogu? Ajde, kad si stao na noge, možeš isjest, ajde polako, ajde. Evo vidim, nemožno. Ajde, sjedaj. Oključano međete, jedan međete. Nije oključano. Pa šta je se desilo međete, bolan, kako da stupaš na kog golfa, jesi normal, vidi ove budali kako vozi, a? Izađe neka mala hoda trotoarom. Ja? Ja, hajde, pogled mi skače sam. Jo, potkud, pa jo, pa moraju, znači dobra bila, nekde mi reci, jel se isplatilo? Ajde, bolan, hitna, vozi konju, jedan. Ne može međete, jedna, ajde, bolan, nemoj žurti. On nije čeka, ja ništa. Mi onda izađe. Pa nije tem ništa dok ti možeš pričati, impe, ne radim sirene. Ja. Pa sviraj onako. Ma ne može, ne radi ni to. Ja pogledao ti, čujem. Odjednom svira mi neko sa strane, ja se zbunim, ja. Namotaju banderu. Joj, Rocky, tako sam... Znao da je bandera onako čvrsta. Ma joj, tako sam isto na Balkanu, isto tako rad neke male, isto sletio. Ali ja sam sletio jarak, Rocky, ti dobro prošao. Na balkonu. Ma, šta je na balkonu? Rekao sad na balkonu. Kako bila u jarak sletio međete jedan. Na Balkanu, nije na... A budali tu na Balkanu, a majmune. Imaš li telefon, broj, bilo šta imaš li? Pa ima, pa mene je zvao, kome je pisao međete jedan. Pa ja hitno je pisao. Pa to je, pa to je moj telefon, šut, nikom ništa ne govori. O, još kad postao hitan, ja... Ima dva dana. Trebam nazvat hitno jednog čovjeka. Koga? Ma mora golfa mi tamo odvuć da se popravi, ne mogu ja ono pogledat, zato meni nije dobro, hajde to pusti mene što meni nije dobro, nego radi golfa. Radi golfa tebi nije dobro, vidi ove budali, zakači mi se za branik, vidi budala. Pa čekaj ba, jel tebi dobro, jel ti nije dobro? Što mi nisi rekao da se treba vezat smrade jedan? Pa buraz, ovo je hitna, mora se ići 300, razumijem? Oj, poginuću. Vidi ovdje nekog naroda, nakuplo se, ajde izađi ti polako, možete sam. Oj, stan da probam. Ajde. Evo, može. Ajde, polako, znači, slušaj sad. Joj, nosi me. Ma šta nosi me, jem se, ti možeš ti hodat sam. Molim te, nemoj. Hodaj, ispred. Nemoj, nosi me. Evem, ti bora. Aj, nosi me, molim. Ispred tamo, ispred. Ponesi me, nemoj. Oj. Udar ga sad. Oj, help.
Ipe! Šta, help, ne mogu hodat konj. Hodaj, možeš, jasta već možeš. Ne mogu. Kako, ne mogu, ajde, hodaj. Ajde, gove, da je jedno lijeno, ja ne mogu da vjerujem, vidi, vidi, evo. Gdje ćeš? Ajde, marš majmuna, jedan majmunski, nemoj ti tu pr... Vidj, aj, zakači ja ovdje. Halo, vidi ovo, vidi ovo. Ajde, vidi da možeš. Nešto sam slomio, izgleda da sam slomio. Ajde, majmuna, jedan, ajde. Nožnu dlaku. Ajde, nožnu dlaku. Pederčna jedna je sam džaba dolazi, jel? Jel? Nije, nije, boli, boli dole, boli dole. Pa nije tebi ništa, tebi je do golfa bola, bol. Tuti, tuti, eto sad će neko doći od doktora. Zav doktore, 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 halo. Zav doktore. Pomagaj doktore. E, eto doktora za 5 minuta boli, kaže. Boli, boli. Ma sad će, sad će on, e, sad će, eto zav ga kaže, boli, samo što nije međede jedan. A few minutes later. Da vidim da li ima kakvi novi poziva ovde. Vidio bi je budali pisao 16.000 puta. Nema niko ništa ne piše. A upa, meni smjena još malo završava roki. A iskreno ljudi, dodio mi ovaj posao. Do... Vidio bi budali. Evo me, ja popravljen. Au, Rocky. Jesu alo, dobro? Beži od mene, zombi. Što tebi urači posto... tamo? Pa ne znam, ona mi nešto diro dole. Nešto. Au, ljudi do. Čarko nešto, ne znam nija. Po... Nešto, pa dobro se osjećam, ne znam. Šta se dobro da, osjećam? Dole, zanosim, nešto. Pa vidiš ti kako hodaš, one tebe raščereće. Au, beži od mene, beži molim te od mene. Ja ne mogu... Sad, pa šta ti je bilo? Šta viče, doktor? Šta to vi ne volim? Šta ovi hoće? Pa... Nemojte mene di... Oj! Oj, Ipe! Pa pomagaj, majmune, šta gledaš tu? Pomagaj! Pomagaj! Šta si tu radio? Stres, stres! Šta si tu radio? E, majmune, ja... Šta je, bježimo, bježimo, jel? Jel govedo jedno? Imam ja još nešto, ako mu ne bude odgovaralo što imam. Šta je to? Ovo, ovo, stavite, stavite, sakrito majmune, jedan majmunski. Slušaj, Buraz, slušaj. Dobar sam sad, sad dobar. Sam ko Superman. Ej, meni smjena završila, znači, da bude iskren, meni je dodijalo ovo više rad. Jebem ti hitnu pomoć. E, imaš ta para? Ovdje nema ništa. Šta radiš ti ovako, šta, čim se baviš, jel još ovaj prodaješ drogetno? Evo, digao pare. Pa, dobro, digao pare, jel prodaješ? Digao 20 $20, dolara, pa jel prodaješ drogetu? Prodajem, ma ja šta nego prodajem, brate, ja prodaješ, i? A, skupio sam dobrih para, iskreno, skupio koliko sam imaš? Oko 5 i nešto hiljada. 5 i nešto hiljada? Dolara, ja. Ooooo, neki auto puno. Da kupim, razumiješ? Pa ja. Ne znam sad, ajde razmislit ću, ako budeš htio da u talu, da se utalimo pa da kupimo. E, pa, e, sluša, ova hitna ovdje, ovo ništa ne plaća. Ma ništa, Roki, ne, ma Ipe, ba, sluša, e, pa više sam zarađivao dok sam drogetnu vozao, nego ovo, bola, bola. Sluša, imam ja ideju, ako se ne sviđa hitna, ima ovdje policija, razumijem, ajmo tamo da vidimo, da pitamo, čisto, ne možemo mi, ne možemo među da jedan, ma ne možemo kuljina. Nije imamo mi onaj, do ise, do, kako se zove? Ma do cije, do cije, bola. Do cije, ja, nemamo mi to, ja. Pa kako, kuljina? Znaš, dale, pa znaš da smo promijenili i broj lične i broj ovaj vozačke i broj svega na ovom. Jo, Roki, ali poznaći me po zjenicama koji i tebe, razumiješ? Čekaj, da vidim, stan. Otvori oči, otvori oči. Evo vidiš. Daj malo više, više, više. Ne može više ljudno, bol, nema, ne može više. Pa to, vidi kako ja, vidi kako ja. Gdje da vidim, gdje? Vidi. Gle. Što ti je, bol? Otvori oči, dođe, evo, bava. Šta ti otvori oči, međe, pa kak ću? Evo, blizu je, brate. E, nisam rekao onom kolegzi da odlazim sa smjene, ali ne vezi koga je, mislim ja. Sad je sve to automatično. Ma ja, suti, baroki, znači. Provučeš samo ovaj... Impe, iskreno ti budem poželio se ja nešto ovako ovaj. Čekaj, pitam. Ovdje je policija. Halo, gospodine. Dobar dan, dobar poštovanje. Dobar dan, Roki. A, ti si mehančar. Mehančar, ima li tu posled? Pa ono motora po policiji. Pa ja to ne govorim. E, pa imam ja bolju ideju, a? Ajde vidimo šta ima. Dobar dan. Dobar dan, kolegza. Poštovanje, kako ste? Kako je kolega? Ja se nadam ste dobro, ja sam super. Šta ima, Roki? Ništa ovo, Impe, ovdje, niko ne bendan. Dobar dan, rekao! O, dobar dan, narode! Alo! Pa Impe, pa... Koga ovdje? Pa šta je ovo, Roki, amanim smjena? Izgleda. Mislim, pauta, ovaj ja. Pa Roki... Nećete sad slušat! Šuti ba, nemaj glum policajca, džaba, slušaj, izlazi od ovdje, to da tešta kaže. Vidi zaključno. Izlazi od ovdje, tešta kaže, izlazi odmah. Štaš mi reći, ba, da ima nešto. Ma izlazi, šta ima, Roki, nema ništa, bola, slušaj, Impe. Slušaj. Aha, tu sam. Alo, ajmo zarađivat pare, jebo ti ovo, Roki, nemaj ni ovdje i ovi par.
Pa vidiš ti bola, nema nikog unutra, jedan pol sat. Jančar, slušaj, Golf 307, znaš, ima, pokvario se tamo, ja udario malo, idi molim te sredi to, razumiješ ti? Jo, popravi gore, Roki, popravi. Biće para, bit će, samo idi. Da mi ukrademo ovo, da lopimo ovaj motor. Ja baš razmišljam što. Slušaj, Roki, lapimo ovo, slušaj što ti kažem. Ja. Lapimo motorč, jel možemo lapiti ovaj motorč, ali ne možemo ovdje. Pa stan da vidim, samo premšeno, ovdje, otvoreno. Pa znam ja gdje oni kriju ključe, već čekaj sam ja, tu je neđe, ali razumiješ, moramo se pa. Ako uspijem, uspijem, ako, mada teško, znam. Pa čiji je ovaj kombi? Da nije odrasti. Uuu, impe! Sve? Vidi, sve? Lapi, topi neki. Boga ti ima lapi. Ja, evo vidi. Evo vidi, Duže. Lapi, topi. Daj me. Možda li se on obiti kako? Zaključan, čekaj. Gdje proba, ovo je šerivski neki. Čekaj, čuvaj mi tamo, vidi malo koga. Nema niko ovaj, gleda tamo u jednu tačku šuti, a ovdje se pa... No, ako sad ovo ukrademo, joj, ej, ima da se zavljujem. Joj, Roki, znači... Zaustavimo i tražimo pare, razumiješ? Pa ja to ti govorim, vidiš da ja imam već službeno odijel. Vidi, impeba. Pa to smo mogli tamo i sahitnom rat, međete jedno. Što sahitno, pa ko će dati? Hitno je pare, no ako policija zaustavlja, razumiješ? Ja sam, idi vidi, idi tamo, idi provjeri, halo, idi provjeri malo kakvi uniformi unutra. Šut, sad ću da vidim, dobar dan Roki, evo mene opet, evo izvini za ovaj kolega, malo luda, razumiješ? Sam nešto da pravi, ima nešto da prijavi neki slučaj. Ova vrata, zaključana Roki, ova ovdje, zaključana, pa nema ovdje ništa, još bolje ne riskovat, pusti onu budalu, ne slušajš ono što ona budala priča, halo! Jel ima? Nema. Sjedaj ovamo, nek nema. Sjedaj, sjedam bola, halo. Sjedaj u kombi. Pa kako da sjedam međede jedan, ha? Ej, idi tamo, ne moš jel? Ne mogu bola, men zaključa. Pa i tebi je zaključano međede jedan. Čekaj, ajde probamo sad, ajde. Ma nema, evo. Nema, zaključano, Roki, gdje zbazio? Evo me. Ma deba, Roki, gdje si? Evo unutra, sve. Ma kako unutra, ti sve radiš, sa mne sjediš, međede jedan. Ja mezi, šut, neka malo te zazam. Ne može, brate, ja sam konto, može, ali ne može. Ne diraj, konju. Izvini, malo. Vidi budale, čeka, ne diraj, udari. Jel te, kako te nije sramota, izvini, malo. Dođe da vidimo, vidimo. Izvini, malo, molim te. Dobro je, međede jedan. Konju jedan! Slušaj, ajmo, bura, šta ćemo sad, idemo bula da vozim ja malo drogetne, razumijem? Drogetne. Sam da ovdje nešto uradim, pokrivaj, halo. Štaš ba, ajde. Pokrivaj, šuti, vidiš da obijam kola, međede jedan, barem to znam, bolam, šta je s tobom? Kad dobiješ reci, a ja ću da im na GPS-u, jel imamo... Ništa, vidi ti tamo džepaš, idemo opet voz tamo, onu drogetnu bajmpe. Misliš da ćemo tu? Ma ja ba jednu toricu odvezem, zaradim, ko začta mjesec ovdje vozeći hitno, jesti lučak. Ja? Pa ja, ne dao se meni više ovdje... I tako ti ja pričam, Roki, mislim, bilo je raznorazni slučajeva u ova dva dana. Dobro vam, Medze, da je jedan desto, pa znam ja gdje je ovaj, znam. E, parkiraj ovdje kod ovog kafića. E, ovdje, jel? Ja. Evo, tu ćemo. Sam da proverim malo onih malih, znam. Ajde da vidimo, sam na momena što se kaže, razumijem. Jeste, male, stigo, dobar, da, ja, Impe, ti kako sni očeru onda, one više nikad došle nisu. Što ne, ti ovdje kuda još dima ima od onog bonga. Pa ima, ja što nemoj me uzna jezik, bola. To jesi normalan. Što je? Pa što se nisi presvukao, koji neš valjda u tom... Šuti, pa Impe, ko će, pa ti si ga izdil do majmune, ko će postumjat da sam ja? Ko će postumjat da ja dilam drogu, jel? Ti ne možeš da te pitam, bol. Šuti baš. Ko će postumjat da ja dilam drogu u službenom ovom dijelu, mislim, razumijem? Pa bravo, dobra ti je to, ali šta ćemo sad? Esu, ništa, šta ćemo sad, ja idem tamo, će mi piše, mislim, će mi ovaj reku. Ajde. Pa nema drugi Roki, bola, odvezem dvije, tri turice. E, Impe, jesi ti u ovom pravcu? Alo, jesi, jel? Pokazuje mi, ali nije ovdje mi pokazivalo desno, nego još pravo, ali nema vas. Dobro, pa ja sam pravi, ja, ali pa opet lijevo. Pa onda desno, ma jama Roki, pa na isto, niste ono zezno, bolam, ko je na... Pa šta, pratite neko, Kome prati? Pa to sti. Ne znam, ovdje ima jedan. To sti, ba... Nisam ja bio još jedan. Ma nije, ba, Impe, možda tebe prati. Pa gdje si odšao ti međer? Evo, mene ispred tebi, buraz. Kako ba ispred tebi mene, jesi normalan ti? Ja ti kažem. Roki, ja ću tebi reći da ti ne vidiš. Ne vidiš nikako, ne vidiš, evo ja stigu. Dobro, daj da vidimo, znači ono isto stara taktika, jel se kakva pravda promijenila im?
Halo. Ma izgleda da se ništa nije promijenilo, samo znači paket će uzmaj ja. I razvozi. Evo uzao Roki, uzao jedan, ne, uzao sam jedan paket. Jesu. Ja, koliko si ti ide mi rec najviše zaradio ono? Pa Impe, ti reći imaš 5000, jel? Ja bro. Pa, međe da jedan, koliko ti već dugo voziš ovu drogetnu, pa ti nemaš neki para, e? Pa ne vozi... Vidi ove neke sve... budale oflo put, haha, međe da, ja majko, nisam majem. Nisam tuja, nisam tuja. Pa, znam da nisi ti, ali možda i jesi, otkud ja znam, Roki. Ah. Ajmo sad tud. Pa ćemo tud. Dobro, da, dobro. Ajme, o, evo, ja sam paketić jedan odvukao vam, brate. Odvukao si paketić, Impe. U kontejner sam ovdje, u kantu. Možda sam malo puta offlo, a možda i nisam, mislim, more bitni, more i nebitni, ne znam šta bi te rekao, ovaj sljedeći GPS mi da, daleko nešto. Daleko, vozi, daleko, vozi, Roki, znači... pa vozim, bolam, vozim, čovječe, vozim, ali već mi dodijalo, mislim, nije mi dodijalo ovo. E, bolje i ovo nek hitna pomoć, mislim, ovaj, da vozim hitnu pomoć 1000 puta, da budem isti. Pa jes. Evo, onda tu desno, dobro, para, dobro, ne? Dobro, pa tu lijevo, a u, Roki, pa više se para dobije, bolam, pa pričao sam, čovječe, sad kad smo išli ovamo, znači, veze s vezom ono nema. Veze s vezom bola nema. Joj, evo me, konačno sam stigao, Roki, znači tu su mi rekli neđe da ovo ostavim, a ja šut, ništa me ne pita. Šut, ništa ja već evo novu uzeo gadru, odo dalje, znači. Novu gadru uzeo, jel? Ja. Kaka je ta gadra, Roki? Znaš je dobro ovo, skroz, no ovaj je zadovoljan, već, a nije mi daleko nije. Pa imao svega bola, Impe, meni iskreno, brate, nešto u podaleko, da ti budem iskren. Ja? Pa nije ovako bilo onda kad sam radio i vozao u drogetnom. Pa bude nekad nešto blizu, bude nekad nešto daleko. Pa ja sve zavisim, a nije ono problem, nije ono problem, mislim sreća dobro u auto, Roki, da ti ja budem iskren. Dobro auto, što jest, jest. Ja, jest. Joj, Roki, ja sam se na vozo i na radio, Just Impe. Halo. O, Jess, kolega, evo me, čekaj. O, pa ti stigo, jel? O, to mi reci, to mi kaži. Oj, $750, pa ja sam treku, ja, pa ovo je posao. Koliko? 1500. Kako, bola, pa nije u red, tebe bolje plaće. Pa tebe bolje plaćao i evo, aj, ne vezi, ne vezi, šut. Ne treba, ma ne treba, ma Roki, imam ja para, šut. Zadovoljan sam ja. Ajde, gde, hvala ti, nisi morao. E, hvala ti, gdje čuo i ne čuo. O, dobog, da se ustro. Ej, brš, o, da bi gove, da jedno, nisam više Impe, alo. Ni, ma neću više rad, nema govora, pa šta ću raditi, jesam sad dobio $750, jel nisam? Evo, pravo si, koliko dobiješ vama, hitno je? Podnovam šta dobijem, Roki, bolam za toricu dobijem, znači za ono jedno što dođem i odim dobijem $20. A iskreno, koliko si ti dali za mene što sam dobio? Ma šta sam dobio, $20? Laže! $20 i to mi ostalo dužni, moram imati išta napatu, bolam, ne? Pa to nigdje nema. Pa budale, bolam, kad ti ja kao... Jeste male, kako, eto i mene,